A ti se baviš dropshippingom, je li? Možda objasniš šta je to, pošto nisam baš upućen u to. Generalno imaš sajtove, ono, namestiš svoj sajt i ubaciš se zove proizvode koje nađeš recimo na AliExpressu ili tako negde i pustiš reklamu u nekoj zemlji gde želiš da prodaješ i samo prosleđaš te proizvode iz Kine direktno. Znači ne moraš da ih kupuješ napred. Aha. Razumim, znači preprodavanje robe i tako. Znači razlika novca ide tebi, je li tako? Tako je. Aha. Razumim. To je to. Da, pošto se ja se također bavim nekim online biznisom, pa sam vidio baš komentar cashback, šta misliš o cashback sistemu i vidim da pravi neku piramidalnu šemu, pa možeš ti da kažeš šta misliš o tome. Cashbacku? Da. Iskreno, ja se bavim. Pa, brate, ono bacanje, mislim da je to trošenje vremena. Zašto tako misliš? Pa, šta si radio do sad s tim? Pa, mislim... Mislim, imao si me na zicaru da jesi, ali išao sam na rizik, tako da... Da, ali tu gradi pasivnu zaradu. Razumeš? Pa probaj da napraviš i eto, čujemo se za recimo godinu dana opet i ti ako namestiš pasivnu zaradu od cashbacka, promovisat ćemo to da to valja, ali ovako, nema smisla. Da. Mislim, ne znam nikoga da zarađuje od cashbacka, osim tih likova koji prodaju priču da zarađuje od cashbacka, a zapravo zarađuju od tebe na cashbacku. Ali ne, to ne ide tako. Kaže da je to piramidalna šema, ali ne, nije piramidalna šema jer ako ja ubacim nekog svog direktnog, ako sam ja sad te preporučio cashback i ti radiš sa mnom, taj lajkonec, ti možeš mene da pređeš, ti možeš da imaš veću zaradu nego ja, razumeš? Jasno. Znači nije piramida. A dobro. Ali onaj koji je iznad tebe zarađuje na tebi. Da, ali mi jedne druge guramo. Mi smo najbrzo rasteći sistem, razumeš? Kako ja ti kažem, razlika između šefa i lidera. Znači, mi imamo lidera koji nas vuče sa sobom, a drugi imaju šefa, razumeš? Izvini, molim te, brate. Čekaj, jako se loši tu, izvini. Okej. Ali je toplo jebač. Idemo dalje. Ne, šalim se ovoj, mislim, ultra je ono... Smešno, ali razumem odakle potiče pitanje, sve cool, ali nije, jednostavno... Ne bih želao da ispadne na kraju promocija. Yeah.
rastu. Zašto ja kažem da je piramida sekta? Znači imate čovjeka koji je ono, relativno normalan i kažem vam, ima ne znam 5 ili 10 dubina, koliko dubina već ima, i u isto vrijeme kaže nije piramida. Znači, do koje mere to ide i koji je sistem pribavljanja novih članova kada osoba tako nešto izgovara. Znači, bukvalno ti je lažeš sam sebe na glas. Zato su piramide opasne. Mislim da zapravo veoma, čak i ovakvi momenti kako god bili, ok, smiješno je to, ali možeš dosta naučiti iz toga. Jer, mislim, vidite dok to ide. Kad te neko vuče u to, ti si zamađen. Bukvalno si zamađen. Tako da, ali, možda samo njihova priča mnogo dobro. Ne mislim da si se izblamirao, rekao sam, samo hoću da ti kažem da jeste piramida, znači nije sporno raditi tako nešto, ali je bitno da ti budeš svestan činjenica. Znači, ako ima 5 dubina, to je piramida, vi možete da se gurate zajedno, ali to je bukvalno definicija piramide, da svaki sljedeći donosi onom iznad. Odnosno, ti sad svakom koga doneseš, ovih 5 likova iznad tebe će isto da imaju benefita. I to jeste definicija piramide. Gasila se šiša. Sorry.